Goran Đorđević u Krčedinu. Jako čitavno što titulu imam. U Ljubljani uzvoljeno biće, ne treba mi alkoholno biće. Ništa jele, ništa pivo naško, neću čak ni Union ni Laško. S njene strane negovan i čuvan, prestao sam da duvanim duvan. Ceo život počinjem od nule, pujtu repu jedem brešče bule. Popeću se na planinski venac i na Triglav da budem Slovenac. Zbog ljubavi novo ime stičem, nisam Bora, sad se Borut kličem.